što ljudi umeju da kažu. On nema mnogo, koja će devojka da ide za njega? Ali, ja vama da kažem, uopšte nije bitno da li je neko siromašan. Bitno je koliko on može toj devojci da pruži, u smislu ljubavi, da li će i koliko će nju za nju biti tu u svakom trenutku. A provodadžija, samo sneg, samo hladno, samo zima, baš vas briga kako ja radim. Super, sad sam ja. Hvala. Bravo. Ne da je, ali si gore oženio? Jesam. Lej, sad ću ovdje doženiti. Hoćeš da se ženiš? Neću ženiti. Neće, vidiš, neće momci ženiti. Šta čekaju mi momci, pa, ja ne znam. Ja sam mlad. Ako ćeš ti da se udaješ, hoćeš da ženiti. Ajde, dođi. Moj, ajde. Svore ste, evo. Bajšan. Ko ti taj Bajšan? Evo. Sam si spetio, tresu ti se ruke. Možete, neću tresu ruke. Uvijek. O, dobar dan, momci, ne znam. O, kako ste? Dobro, nema veze, može i po drugi put. Pa može, zašto? Ovo je slobodan, ali sad. Ja bi trebao deseti put da se hoćeš da se mi ženimo, da vidimo devojku. Ma jel ima ovdje momaka? Devojku ja dovodim. Jel ima momaka ovdje? Ima koliko hoćeš momaka. Oni više sad spavaju. Ali nešto su sramežljivi svi. Samo se nešto smeškate tu, niko ništa konkretno da preuzme, da nešto tu da se reša. Gdje ste sakrivali da je mlada? Da uje mlada, neće da pobegne. Neće da pobegne, ne beži, a? Zato što vi svi tamo špionirate, ja dok je krijem ovdje i da popričam sama, vi mi gledate devojke. Da, tako je, tako. Jel dobro? A stani tu i kaži da je dobro, što bežiš. A vi sam kandidat. Nema veze, jel dobro, mlada? Ja bi se ženio oču kako bio, koja ima dobru kuću. Pa nisi udala ono, happy? Da. Pa sile si se gledala? Da. Ima, gledam ovo. Ja. Jeli, hoćeš da se uda? Pa neću se daje, me treba mi. Evo ga joj. Aj, situirana sam sve. Udeš, može... Sam uživam sada. Može neki mamak da dođe kod tebe. Radi, ne mogu. Znaš kako mi mogu da imam dobro? Pa sve gledam ja, gledam. Znaš, je pravo. Pa će... Sa čim? Šta je? Ti ne znaš. Ne! Ima za mene što daj, ja sam učeo. Tebi treba momak. Išli ste mi po banju, uživala sam se više. Gde ste, momci, devojka, evo, ljubi vas Dada, ajde! Daj da nađem nekog momka, nemam ni jednoga, tražim jednoga da bi mogla da se s njim malo porazgovaram, imam gips da me leči, da me ljubi, daj tog momka, ako ga nema, ajde namo da nađi mi nekoga momka, gde taj? Momka traviš, pa si ti taj! Pravi momak za tebe! Ajde, daj... Dosta više, e onda da ne... E, sad moram i s ove strane. Čovjek sa srca dva. Nabodađ je dobar momak, ne mogu da se kudim. Jedino da tražim nekog drugog. Gde ste momci, devojka, sam došla. Nema momka, men treba mlađi momak. Ja sam devojka za udadbu. Malo ne, može da traži drugo, šta sam ga, ja sam momčina za tebe. Pa ja hoću nekog mlađeg.
E, sada. Malo mlađeg, malo ga... da bude da ja mogu da zdravim, viže mi bolesna noga, ti ništa. Ajde, Mile, voli disko, ajde. Nešto mlađe, ajde. Nema i nigde, gde ste, ajde. Ne, ne. Idemo negdje, ajde duš, ajde. Gde si mačkice? Evo sam mačkice, tražimo nešto, ajde mačkice. Ej, ajde. Došla sam da ti nađem momka. Ajde, ajde. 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 Oj, drugarice su ti tu, a? Tu su moje drugarice. E, može malo da se sedne? Može, ajde. Može da se sedite. Izvolite. Evo ja ću sedne. Dođe vam još. Da se čudi gledanja. Kako se ljube ovde momci u selu? Ima. Kako se ljube? Da. Usta u usta i to baš dobro. I stegnu si i ovako se zagrlju. Čvrsto, čvrsto. Prelepi na srce ga. Malo, više na srce je prelepi. E sad ko jače, ili je devojka, ili je momak. Momak. Snežo, ma jača je devojka. Ti si se ljubila s momcima na sokaku. Pa jesam i ja sam ček dok sam bila. Sad a u mraku nije. U mraku nije. A sad pust ova svetla da, svu dredovi. Pa to je lepo. Pa preupališ sveću, pa, pa se da, ljubiš. A sad nema se za svetlo svima, pa se ne ljubim. Sad je kasno mi, pregada me godine. Nije ti kasno, naći ću ti momka. Ajde, rekla sam. Dobro, nađe mi momka, ali. Pa ima momka, pa ima, samo ajde. Prvo njoj da nađeš, pa ima na pamet. Drugarice, naći ću tebi, Snežo, pa, opasna dobro. Si, stvarno. Pa jesam. I sigurno se vidi nju, ona se ljubi ja. Na sokacima. Pa da, ona pa se ljubi, šta ćemo da od cok, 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 pa šta, što, još bi se ja ljubila. Pa neće momak. Sramota me bilo tebe. I ju, pa šta me sramota. Mlada! A ne da je uplašimo? Edita! Ne, nije plašljiva. Evo. U, dobra riba. A, dobra riba. Dobra, dobra. Dobra. Tu stavila na ovo. Kogo to dobra. Dobra je. Dobar dan, ja sam Slivana. Edita, drago mi je. Živanka. Edita. E, sad idemo, Edita. Da, da te pitamo nešto. Ajde. Jel ti hoćeš na selo da ovde kod nas živiš? Pa zavisi, vidjet ćemo. Što? Kako? Jel si kako si davala ti? Jesu, nisi. Pa skini naočete bolje, vidim oko. E, tako dušo moje. Lepa mlada, nisi za bacanje još, možeš. To sam mogu čekala. Pa ne valja, treba rano da kreneš. E, pa nisam našla pravog. Ja da? Majke mi. E, sad će da nađeš pravog, sad si naša pravoga. Misliš? E, sad kad vidiš naše komšiju momka, ja... Pamet ostane. E si se ljubila ti kao ja sad na ulici, na sred asfalta? Ne, nisam. A zašto? To je sad moderno. Nije sramota. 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 Ne, nije to sramota. Sramota kad ukradeš. Sramota, majka. Sramota. To je sramota kad ukradeš, a to nije. To nije sramota. Ne, dušo moja. Si ukrala. Nite odno usne, nite odno ništa. Jesi ukrala. Kad te pretizne, a šta te pretizne, to će znaš ti. Ako ona pretizne. I to što kažeš. Da li naša devojka još nije ne priča i tako glupo? Da se uplaši pa ne ovo da plaši. Ljubi se na kutka. Pa ljubi se, pa ona se ljubi. Ali da se ljubimo na, ovamo na ćošku. E. Samo ne priča. Odo smo, odo smo, drugarice, moramo. Mora da ide da se ljubi. Ajde, mora se ljubi. Ajde na ljubi. Ajde, srećan ti put, jer se ljubiš. Ajde. Ajde. Ostajte vi tu. Sedi. Mi da se vi će tu da ostanemo. Ajmo, Edita. Jel idemo? Da. Ajmo. Ajde. Ćao, prijatno. Budite dobri. Naravno. Vidim da se ljubite na sokaku. Ja moram, sine, opet da se ljubim. Da ne zaboravim. Babe, da ne zaboravim. U klupe, babe. Zovem se Edita Jovanović. Iz Batajnice sam, imam 35 godina. Domaćica sam. Inače se ovaj, kući se bavim, radim pedikir, manikir, depilaciju i šta znam. Vrcka se. Divlja. Pa volim muškarace, muškarace. Ako je muško, ne muško je. Ja valjda glumim muškarca i ženu u isto vreme. Ne, mora da bude jak. Jak kao osoba i kao ličnost. I to da bude mnogo jače od mene. Samo da nisu neke ovaj, teške one, kako bi rekla... E, plači... P, ovaj... I da nisu romantičari. Izašla sam iz zatvora 3. Avgusta.
provala sam jako dugo tamo. I ovaj, i zato sam se prijavila da mogu da nađem dečka ili neku srodnu dušu koja možda me prati, ovako opičeno. I da naravno i da se smirim, ovaj... Ma šta bre se smirim kad sam se odavno smirila bre, ovo su mi dela iz 2007-2008 bre. Zašto nisam dičica? Nekome je život majka, a nekome je maćeha. A nekome ni jedno ni drugo. Uspori malo, molim te. Naš prvi kandidat je veliki junak, Almir Asanović. Odrastao je bez roditelja, ali je veliki borac. Jedna od najvećih želja mu je da poleti i da nađe srodnu dušu, odnosno da se oženi, da se skrasi i da ima svoju porodicu, pošto nikada svoju pravu nije imao. Momak! Momak! Te hoćeš sudaš na me? Tako treba biti. Kako ti... Ajde, zdravo. Ajde, zdravo. Hoću, majko, hoću u gradsku čistoću. Radim danju, spavam noću za gradsku čistoću. Koju ulicu dira, ima dana drlja. Koju ulicu prlja, ima dana drlja. Hoću, majko, hoću u gradsku čistoću. Spavam danju, radim noću za gradsku čistoću. Neželjni, ništa me ne slušate. Kad vam kažem, budite kod svoje kuće, dolazim, dovodim mladu, onda tu i čekajte, nemojte da vas tražim po selu. Treba neko jednom da vam otme mladu pa da vidite što ćete. Dečko! Gde si, dečko? Jeve me! Kako si? Najbolje. A si vreda, ženica. Pa more. Kako? Došao sam kod Keve da pomognem tu gde sam odrasao. Aha. Pa vi ste me tražili, reku... Evo, tu sam da pomognem, zvala me čas. Jeli? Recite. Kako si zaljubljen, u koga? Pa u devojčice razne, sad ćemo da vidimo. Ti si švaler? Ma nisam švaler, ja sam zaljubljive prirode, pa sad koja mi ne iđe. Da mi slomi to moje srce, da uđe u meni. Dobra, ajde, neće mnogo sada slamamo srca, bit će dobra. Ja znam da si ti borac i želim ti da konačno poletiš, ali... Znaš, ne moraš da se viješ gore u oblake, bolje ljubav, lepša letenja kad je ljubav, kad je ljubav u pitanju. Baš tako, ja sam zadovoljan kad imam i pored mene srodnu dušu koja će da mi isprati. I koja me podržava. Dobro, pošto nisi bio dobar i nisi nas čekao kod tvoje nove kuće, ja sam mladu ostavila tamo. A ti sad ima da trčiš ovde preko sokaka, da ti je neko drugi ne bi ukrao. Ajde, štura! Ja, ovi momci slobodnjaci, ništa me ne slušaju. Brže to malo, Almire, trči, trči! Ja, ti mi pobegne, mlada, bijem ti propas. Ne mogu sve da stignem na sve radnje, majko. Ovako, ja sam Asanović Almir, odrasao sam u Miloševcu kod Velike Plane. Ovo je kuća gde sam ja, inače odrasao sam bez roditelja, imam 35 godina, radim u jednoj kompaniji, ali dobro, to je sada nebitno. Znači, moje životno stanje je mnogo siromašno, ali jedin ka tome da nađem neku srodnu dušu u sebi, vidim da sam čovek iskren, pošten, veran, odan, veliki sam borac, veliki sam radnik. Radnik koji imam svoju kuću, naravno sagrađen, sa svojih 14 godine sam uspeo da sagradim i kuću i da imam, što kažu, ono, auto na 4 točka, da bi imao nešto u životu. To mi je bila velika želja. Velika želja mi je bila da poletim avionom, da letim. Inače, to mi je jaka želja za MIG-om 29.
a želja mi je da osvojim neko žensko srce poput mene, neku srodnu dušu, da bi eto čisto imao neko koji će da bude uz mene, da me podržava. Drage moje devojke, pogledajte me i poslušajte me. Ja sam ja možda siromašan čovjek, ali opet kažem, u duši sam bogat. Volim vas sve najviše na svetu. Daću vam broj telefona, javite se me, u stvari da mi se javite, jer vas želim da mi se javite i mnogo vas volim. Žensko srce bi brzo osvojio. Moj broj glasi ovako: 062-895-0379. 062-895-0379. Osvojio bi vam srce i verujem da ne bih pogrešile kada bi pošle sa mnom. To, bravo, majko. I volim vas najviše na svetu i ljubim vas. Veliko srce. Evo, idem, ljubavi moja, trčim. Ćao, lepojko. A? Asanović Amir. Ćao. Vita. Lepo ime. Odakle mi dolaziš? Iz Batajnice. Batajnice? Aha. O, tu da ja volim avion i aerodrom. Jel da? Da. Eto, vidiš. Kako slučajnost. Izvoli za tebe. Jaoj, hvala ti. Jedno malo iznenađenje. Ima još iznenađenje. Hvala. Ne treba, ne treba. Baš lepo mi izgledaš. Hvala. Simpatična si na prvi pogled. A to piše za najbolju devojku. Baš tako. Hvala. Jer ja kad se zaljubim, ja odlepim. Sad ne znam da li si ti imala... Dobro, čekaj. ...sličnosti, ali ja nisam... Hoćeš da otvorimo ovo, da vidim što imam? Slobodno. Popušno. Misliš? Popušno. Jer si neka mala maca. Da vidimo šta je. Jao, cica maca. Bravo. I tu ima dve, jedna za tebe, jedna za mene. Ne, samo za tebe. Samo za mene. Pa tvoje srce je slatko. Pa kako, ja ne mogu da jedem sama. Pa ješćemo zajedno, ali... E, pa eto, vidiš, ješćemo zajedno. Opušteno. Dobro. Nego da mi ti uđeš unutra da se ugreš. Kafu sam stavio, Keva me zvala da počistim. Ako nije... Misliš mama? Mama. Eto. E, nije problem da imam još jedno iznenađenje za tebe. Jel? Nemoj da se plašiš, ja sam čovjek bezopasan. Umem da se udvaram, to da znaš. Dobro. Samo na pozitivno, znači nemaš problem. Slavo, slobodno uđi. Mlada, izvoli kapicu. Ja sad ne znam da li ti piješ slađu. Ovo. Slađu, da. Vidim da si slatka. Hvala. I preslatka, sviđaš mi se, odmah ti kažem. Izvoli. Hvala. I si moje srce medeno. Ljubim te u oba oka. To ti kažem odmah. Dobro, ja sam odrasao u ovoj hraniteljskoj porodici gde su me oni prihvatili kao svoje dete, inače kao malte ne. Ali opet je to meni bilo nedovoljno, ja sam se uželeo svoje majke. Možda i nisam se tako ni uželeo brzo, ali ostavila me kad sam ja imao 16 meseci, onda sam se ja mučio, kažem, podigli me drugi ljudi, drugi te oblak, školovo. Mnogo je teško ostati bez roditelja i to moje detinjstvo ne bi poželao nikome. Meni je to sve bilo teško, onda sam ja to morao sam da gutam, da gutam, da... Pa nekad doći će bolje vreme, doći će bolje vreme. Međutim, to što čekaš nikada dođe. Nebitno, lupam, da li je to igračka aviončića, to što sam ja voleo, ili je čokolada, neki znak pažnje u detinjstvu. Znači, sve to, nekako mi je to tužno, jadno, bedno, što ti to nemaš, a ostali drugi imaju. Koliko živiš ovdje? Pa živim ovdje 35 godina. Ja sam od nego... Da se rođen? Da. Maltene, ja sam bio ostao bez roditelja u hraniteljskim porodicama. I tako da... Nemam nikoga. Vidiš, ovo je moja kućica. Za 14 godine sam dobro ju radio. Dobro, super. Latino Caribo Mondo Bongo The cloud looks good.
imam posle iznenađenje za tebe. Opet. Jel, da te pitam, Dušo, jel ti imaš dozvu? Lepa je devojka, ima dobru dušu, vidi se da je iskrena. Takva mi osoba i odgovara. Rekla je da je sa Batajnice. Ja se izvinjavam, ime ju baš nisam zapamtio, ali uklopit ćemo se prilikom rada, ovo, ono, malo ćemo se još bliže da se zbližimo. Pa nisam nešto zadovoljna. Nije mi ni ime zapamtio. Ali dobro, vidjet ćemo za dalje kako će da bude. Taktika mi je vožnja sankama, ima malih iznenađenja dosta i poklonit ću svoje srce. Šta znam, vidjet ćemo kako se bude dalje ponašao, kakav je kao osoba, šta znam je. Srećo, šta sad radimo? Pakujemo ovo u kanale zbog auta, znaš, on mi utanja. Čekaj ovako da ti dobližim, da tebi bude lakše. Čekaj, Dušo, ovako. Očekaj, zlato moje. A što to radiš? Pa ništa, ja ću samo da riđem. A pitam što to radiš? Zbog auta, zbog kanala, znaš, utanja mi. Aha. I onda kad, a slabe mi gume. Dobro. Ti ćeš samo da mi staneš ovdje, samo mi daješ. Ja da ti dodajem? Baš tako. Dobro. Najlakše. A ti si samaca, mora da te čuva. Pa ja sam mogla, to je bez rukavica. Ne. Zašto? Rukavice, obavezno ruke. Tvoje su ruke, dobro. Nežne, neću da... Ali nije bitno koje koje. Šta? Nije bitno. Veličina, jesu šta, sve iste? Ma isto. A? Ma isto, sreće, isto. Dobro. To je ćeremida stara. Šta ti to znači, šta je to? A to je stari cvet, sreće. To je neka... To je iz Prvog svjetskog rata, jel? A, baš tako. Eto. Nazovi ga tako. Jeste ti ženio? Ne. Nisi do sad? Nisam, sreće, očekao sam tebe. Mene? Tebe, sreće moja, slatkišu moj medeni. Tebe, dušo moje. Da mi dođeš u ovaj prekrasan dvorac. Pa čekaj, ovo nije ženski posao? Nije, dušo, ženski posao. Pa ovo je muški posao, koliko ja znam. Jeste, sreće, ja sam zapravo... Ja bi trebalo da sam u kući. Samo u kući, sreće. Pa da. Ništa nećeš ti kod mene, samo unutar kući. Nego ovo, ajde malo. Radi reda, jel? Kao dobrodošlicu. Dobro, šta ćemo sad da radimo? Ništa, sad ćemo da probamo da stružimo jedno drvo da bi ubacio u špore da drži vatru. Pa ćemo dalje posle na drugi plan. Dobro, tim... šta po duksericu? Pa, lepa je dukserica, lep momak. Jel? Ako ti se sviđa. Pa dobro, neću još ništa da ti kažem. Pa dobro, sreće, ti nećeš... To će biti tajna. Tajna. A ja ti odmah kažem da mi se dopadaš, ženo. Pa dobro, ja ću kažem... Rekla sam ti da je to tajna. Aha, hoćeš kada ceo svoj. A sam misli da smo ja i ti i tice. Mi bi obleteli ceo svet, sreće moj. Ja sam ti čovjek vesele prirode. Shvateš? Dobro, shvatam. Mogu da ti poljubim jedan put? Ajde. Eto. Poljubim te u oba oka. Dobro, hvala. Lepojko, jedan. Zašto ste prisluškivali? Pa, bio sam puno radoznao kao da vidim ovakvu lepu voditeljku, a onda možda budi tu komšinicu. Ja više volim kad mi kažu da sam pametna nego da sam... Aj, i pametna ste. Da. Da, to se vidi. Nema prisluškivanja i špioniranja komšija. Kako će ljubav da se rodi ako se sve komšije tu na prozor pa slikate gledati? Ali mi smo radoznali. Kako to? Pa da, radoznala si je čudo. Selo voli, selo da vidi. Selo, da. Kakav mi je ovaj malo? Moj komšija je jedan od mnogo dobrih dečaka. Prvo što mi je prvi komšija, a drugo dečko koji zaista brine samo sebi, nema nikog svoga i njemu je zaista potrebno da ima neku policiju. Znam, ja samo najbolje tražim. A Snajka? Eto. Snajka ovako, na prvi pogled, nije loša Snajkica. Da li ćete da je pripitomite? Sigurno. A? Sigurno. Dobro. Sigurno. Ajde sad u kuću, pa na prozor. Ne idem sad u drugu kuću tamo. Tamo, odatle da ne špionirate. Ajde. Pa normalno. Ajde, sigurno. Pozdravljam. I vas, sretno. Ja radim na iznošenju smeća. A šta to tačno? Pa to je kao komunal, ali je privatnik. To je Austrijanac. Da? I tu radimo na iznošenju smeća, ono... Kamion, kante, smeće. Dobro, znam. Pa tu ja ubacam kante. U kamioni imam platu 24.000. Ćeš da ti ja jednu pesmu od peva. Znaš da pevaš? Da.
A, videla sam, imaš Draganu Mirković. Aha. Ajde pa je. Znaš zašto od nje? Ma ne od nje, nego imam jednu lepu pesmu. Za mene? Da, baj. A zašto vredna pčelica ti diše na cvet? Zato što je bojama cvet ako boje. Čelo moja čelice, sleti mi na latice, popi moje sokove, da pravimo medove. Ajmo svi! Zašto vredna pčelica kidiše na cvet? Zato što je bojama cvet oboje. Ne znam kako živi sam, ne, i kako sve ovo uspeo da uradi. Sa platom od 24.000. I ovaj, i pritom, iskreno, nema neke uslove za život. Pa, rekao sam vam ja na početku da sam ja čovek emotivan i brzo zaljubljive prirode. Ovako nije loška osoba, dobar je, pozitivan je dečko. Ima lepu kosu, lepe oči, lepo telo. Znači, sve žena ima što meni treba. Znači, dobrotu duše, iskrenost. Ali bre, no stop, nešto treba se radi, ali ne znam koji su muški, koji su ženski poslovi, znaš. Vi, dobro, žena je možda uplašena, devojka, ću da kažem. Uplašena je možda zbog kamera, zbog svega ove situacije, ali... Ako bi, da sam naleteo pre u nekom privatnom životu, bilo bi možda i drugačije. Dušo moje, srce moje, ljubavi moja... Ja tebi iskreno da kažem, ovaj... Ne sviđa mi se. Dok najlepši cvet ne prekine let, čelo moja pčelice, sleti mi na latice, popi moje sokove, napravi mi med. Čelo moja pčelice, sleti mi na latice, popi moje sokove, napravi mi. Ja imam drugi način pristupa obraćanja devojci, kao što sam sada tebi prišao. Znači da znam da vrediš mnogo, razumeš. Ovde devojke to ne cenu, ovakve vrste momka kao što sam ja. Znači tu moju dobrotu, iskrenost, oni to ne cenu. Oni cenu, recimo, da ti imaš pare, kola, šta dobro, ja da, znam, da. Razumeš. Ja to, na primer, ne mogu da priuštim devojci takvog ranga. Zove, znači nisi imao devojku? Ne, ne. A sad moram te pitam nešto da se ne naljutiš? Ne. A češće dobiš poljubac u obraz od mene? Ako me iskreno odgovoriš. Hoću, hoću. Jel si spavao nekad sa nekom devojkom? Ne. Nisi? Ne. Dobro, eto ti za... Za ovaj... Pazi da ti kažem... Znači, u tebi sam stvarno vidio ženu, zaljubio sam se, ozbiljno ti kažem. Dobro, znači, dobro. Okay. Moje srce radi za tebe i radit će uvek. Nečiste stvari ne volim. Prvo, ti si devojka koja nisi to zaslužila, preljube, varanja, ja sam... Dobro, lazim. Okay, hvala što imaš tako mišljenje o meni. Iako me poznaješ jako kratko, pa, dok se poznajemo. Mi smo se tek relativno, vrlo kratko upoznali, da ti kažem otvoreno. Dobro. Ali osjećam da... Ali znaš da proceniš dobru osobu. Da, baš tako. Dobru dušu. Baš tako, jer ti si duša napraćena. To se vidi odmah po tebi. Jesi se uplašila, Zlato, ja ti kažem opet. Nemoj da očajavaš. Veruj mi da si srećna žena. Hoćeš ti da se ja smrznem na ovoj zimi dok ti... Pa, ne smrzavaš se džabe, a meni su provladile velike emocije. Ja bih želao da ona ostane. Gledaj u mene kad razgovaram. Gledam. Hoće tu nešto da bude ili neće? Pa, ja se nadam da iskreno da budem s jedne strane dvoumi se. A s moje strane ja bih želao odmah da ostane. Ja sam se toliko zaljubio u nju da, znaš, ono srce samo radi.
Znam da ti srce radi, ali ne može odmah da ostane. Znaš kako su ti današnje devojke, one sve nešto merkaju, gledaju kako će, šta će. Ne, okej, okay, pitala me da li sam imao neka devojku, ne, da li sam imao nekad odnose, ne, poljubila me. Znači, to su te neke simptome koje njoj odgovaraju. Ti nikad nisi imao devojku? Ne. Pošteno. Niti odnos. Pošteno. Ja sam ovako ti... ljubavan, pa da. Ja sam čovjek iskren, kod mene nema laž prevara. Ovdje ima lepe devojke u ovom Miloševcu, ali te devojke mnogo tražu, malo daju. Ja tražim ljubav, znači uzvratno. Znači ako ja dam srce, znači ona meni bažnju da pokrene. Pa ti si mene sad oduševio. Devojke, jel ste čule? Čovjek nikad nije upoznao pravu ljubav. Pa... Baš to. Pa nećeš ti uopšte više da letiš onim tvojim migom kad upoznaš to, znaš? Pa znam, ali ja volim i MiG-29. Zovi devojke da ti se jave, ajde. Pa zovem sve devojke koje su zainteresovane za mene, zainteresovane, neka se javu slobodno. Broj telefona znaju 062-895-0379. Dobro. Evo ti ćebe. Ćebe da... Ajde, ugraj onu Editu sa tamo, malo se... Nasanka je malo, važi. Hoću, sve radim za nju. Ali... Ajde, beži. Beži. Jo, on je nevin. Devojko, uvek meni devojke otkrivaju tajne u šuškanju, ali sad ja tebi nešto moram da otkrivam. Ajde. Jel ti rekao? Ne znam šta. On nikad nije bio s devojkom. Pa znam, pitala sam ga. Pa zamisli to. To se pa danas da više nesreće. To je prva ljubav. To može da bude nešto najlepše. Pa ne sa mnom, nikako. Iskreno. Iskreno, što da mučim dečka, znaš, nije za mene. Ne dopada ti se. Pa on je dobar, znaš, ima dobru dušu i sve, ali nije za mene. Malo je on sramežljiv, to sa devojkama, nije imao iskustva, znaš. Pa dobro, naravno, sve to stoji. On ne zna kako da ti priđe, ne zna kako to sve treba da uradi. Ali, ajde sad malo igrajte se onako dečije, sankajte se i razmisli o tome što ti je rekao. Ne, on, njega nije sramota da to kaže, to je lepo. Pa naravno. To se retko danas sreće. To u Srbiji... Misliš iskrenost? Iskrenost. Iskrenost i ono drugo. Mislim da će on naći neku bolju devojku od mene. Dobro. Ali ću pokušati. Ajde. Ajde. Drži se lijepo. Pa zar ne treba se okreneš na... Ma evo, kao učim ju rikvrc. Nego lepo je ko da te ja pitam tebe nešto, pošto sam ja nevin čovjek, pa mi objasni da, kako to je to. Da, to znam, rekao si mi. Kako je to? Kako je to? Aha, ja znam da je to lijepo osjećaj, mislim, vidio sam na televiziji, ali... Kad bi mi ti to pokazala da to vidim. Što da radim? Svani, mislim... Ovdje molim te, što da radim? Kažem, kad bi mi ti pokazala kad se oženim, razumeš, to sam mislio. Da ja tebi pokažem? Kako to izgleda? Da. Pa kako smiješ tako nešto da me pitaš uopšte? A? Pa kako uopšte možeš da mi tako kažeš tako nešto? Kako te nije sramota? A vidiš kako se kratio cijel kanal? Pa mora. A moraš? Moram sad da kratim put. Pa nije, mora da mi priđeš bliže. Provalila pa sam te. Pa dobro, prišao sam ti bliže. Jeste da se udvaram. Rekao sam ti da mi se sviđaš i sve to okej. Okay, nego mi ti objasni ono što sam pitao. Ja sam čovjek... Mora da mi ponavljaš pitanje, više pitanja se mi postavlja, pa, ne znaš dobro. Koje. Mi objasniš kako je to u ljubavi, u ljubavi. Ne, mislim, odnosni, ljubav, u ljubav, da. Ljubav je nešto najlepše. Što to može sam, jednom čovjeku da se desi. To sam teo da te pitam, pošto nisam imao odnose s jednom devojkom, niti sam imao znam, devojkom. Znam, to si mi rekao. E, dobro. Zato te i pitam. Pa dobro, to valja devojke više cene, što ja znam. E, ne znam. Ne znam što ti kažem. Joj, koliko je hladno. Hladno je isto kao što je Editina ljubav prema neženji. Ali vi sve devojke da znate, on se nikad nije ljubio ni sa jednom devojkom, tako da će svako od vas biti baš zanimljivo. I on će baš da vas voli. Ja sad idem, ukočala sam se. Šta ti je to? Slika. Aha, ono što sam rekao. Ajde. Da.
Evo, sreće moja, da vidiš ti da sam ja igrao fudbal. Zapisno. Aha. Da, u Teleoptiku Zemunu. Uh-huh. Ja sam bio tamo u Beogradu na školovanju i u domu Moša Pijade. Imam jedno iznenađenje za tebe. Izvoli. E, pa to je druga čokolada ili treća, još ne znam ni koji broj. Pa, dobro. Tvoje pa srce je nežno. Ovo. I ovo. Da, šta će? Ma, opusti se. Ti si pa slatka. Pa ne treba, uopšte to ni daješ. E, zaista. Što? Pa tako. Zašto? Pa ne treba da mi daješ toliko, razumeš. Dao sam mi već jednu čokoladu, pa sam mi dao one cizmace, pa šta sam mi još dao, nemoj tačno se sjetim sad. Pa dobro. Ja sam mi pokaži gde si ovdje, nemoj te prepoznam. Evo ovdje. Srećo, šta ti misliš o meni? Pa rekao sam ti već ovaj, da si iskren, da si dobra duša. Ali ja mislim da ćeš te naći neku bolju devojku od mene. Nisi još sigurna, ali ti se ne dopadam, na prvi pogled, kad saberem utisak. Nisam to rekla i ne mogu da pričam još o tome, za kako se zove, to ću ti reći sutra. Okej, okej, ovako, sad ću ja tebi iskreno da kažem, oči u oči. Jesi li da te poljubim u obraz, da te poljubim? Ali reći ću ti. E pa vidi, ovaj poljubac označava da sam se zaljubio u tebe i da te iskreno želim za devojku. Srce i minđuša to označavaju ljubav, koliko sam ja mogu da shvatim. Moje srce voli. Ljubav! Dobro? Gde si, Ivana? Ajde, ideš malo. Još malo. Ideš malo. Nema više de. Mala je ovo klupa. Mala klupa. Pa dobro, nije mala klupa kad ste vi dobri. Pa znaš kako kaže ona, mala soba, tri sraja u sobi, ja i ti. Da. Ti znaš kakva su pravila igre? Znam, devojka mora da odluči do sutra, se čeka, lepo mi je se ispričala, ja sam zadovoljan, sa njene strane sam zadovoljan. Njoj sam iskazao sve moje emocije i ponovo pozdravljam televiziju Happy, sve učesnike TV Happy-a i znači ljudi su stvarno... Ti si genijalac! Izvinjavam se i stvarno se prekidam što vas prekidam, mislim, ja se stvarno izvinjavam, malo sam izbunjen. Hoću da kažem da sam devojci iznao moj stav... Osjećanje. Da, baš tako. Hvala ti na ispravljanju. Malo sam se zbunio ili sam se... Polako. Kažem ti, stvarno zaljubio tebe, ali polako, zaista. Polako, da. Za jedan dan. Ne možemo ništa rešiti. Ne možemo ništa. Baš. Ti se jesi zaljubio. Mnogo. Ti si jedan genijalac. Hvala. E, da znaš. Hvala. I meni si isto osvojio srce. Hvala. I šta god je Dita da odluči, ili da ne odluči, bitno je da si ti danas svim devojkama u Srbiji osvojio srce. Jeste čule, devojke? I koja ga ne bude zvala? Pogrešit će opasno. Pilot? Da. Vozač? Da. Ti si Superman. Plus imaš i ono nešto što niko nema, tako? Da. Veliko srce. I na to treba da budeš ponosan. Yes. Veliko srce. Ja sad moram da idem, zato što sam se mnogo smrzla. A ostavljam vas dvoje same, da se lepo zagrlite posle svih ovih i poklona i druženja i sankanja. Izljubite se, kažite tu šta imate jedno na drugom i ovaj... A ja tebe čekam ajde. Napolju, da znaš. Ajde, dobar. Važi. Ukoliko te pilot pusti. Da. Kako ona odluči? E, ništa, nemam, mislim šta puno da, ovaj, da razmišljam, ne? Nema. Sad ću puno. Ove, ništa, drago mi što smo se upoznali. Da, drago ovaj. I meni. Lepa si devojka, rekao sam ti hvala. To 100 puta. Ovaj, rekao sam ti šta god da budem odlučila, u svakom slučaju ću doći da ti javim. Opušteno. Da, tako da znaš. Opušteno. I hvala ti još jednom na svemu. I zapamti da si mi srce osvojila. Pa, šta reći, devojka je bila, videla, njeno je da odluči, ne mogu ja tu ništa.
malo pa nestalo. Ajmo. Ima domaći fasulj, ima bundeva, ima vunene čarape i imaju najbolji momci. Jel su najbolji momci kod provadađije? Nema konkurencije, devojke, samo se javite. A ja sad idem kod Nenada. On je glavni mesar na ovoj pijaci. Dobar momak, pošten, nije se ženio, nije imao mnogo devojaka. A da li će jedna devojka njemu da osvoji srce? I ko će tu biti jači, da li mesar ili ona? Vidjet ćemo. E, pripazite mi na tezgu, idem samo da oženim jednog momka, vaš? Ajde. Onaj visoki na tezgu nije ozbiljno. Onaj? Ajde, njega ću poslati. Dobar dan, gospodine. Dobar dan, izvolite. Šta se praviš da me ne poznaješ, a? Gde si, Nedelja? Evo me. Ćao. Dobar dan, kako si? Dobro sam, kako si ti? Dobro sam, sve sam došla po ljubke butkice i ja odoh. Pa izvini, ja sam butkice prodao i nemam butkice, možda jedan butkice svinjice dojta. Jao, koji si ti, hvala, hvala. Baš si zavodnik, mogu da ti kažem, osvojaš srce. Lepo, lepo sveć i bubomara. Da, bubomara za... Za? Možda da je se neku ljubav. Dobro, ja ću da se potrudim, da ti pomognem. Ti ovako, kao mesar. Da. Da li imaš tremu? Nemam. Ja sam sa ljudima stalno u kontaktu, nemam se tremu. Pa jesi sa ljudima, ali nisi sa djevojkom? Pa i sa djevojkom sam bio. Nisi imao tremu, nikada. Nikad se ljubite? Ne. Malo, ajde, dobro. Dobra je trema, ali ona pozitivna. Pa pomalo, ne. Ništa, sad ja uskoro nju dovodim, da znaš. Pa ti primjeni neke svoje ove veštine, malo... Vidjet ćemo to. Daže malo butkice, kažeš. Kilo i 250 grama. Da li hoćeš ili... Moja ljubav vredi prema tebi. I više toga. Ajde, evo, stižu ti mušterije. Ja odoh, a ti radi, uskoro ti stiže mlada, važi? Hvala, važi. Vidimo se, vidimo se. Mene, tebe, kolega. Jel ti treba momak? Ne. Ajde, ajde, da ti nađem. Meni? Da. Ja sam već baka, hvala ti. Nemoguće. Ovako, pozdrav svim devojkama, zovem se Nenad, imam 39 godina, iz Lutovika sam kod Velike Plane. Mesa sam po zanimanju. Volim devojke, znači smedje, plave, sve vrste devojka. Pa imao sam par veza, neke ima i kraće i duže veze. Kakvu devojku očekuješ? Pa zanimljivu devojku, znači koja je otvorena, koja je komunikativna, sa kojom mogu da razgovaram, znači da nije neka koja čuti, koja... Ovako, sunce si moga neba, ono što mi u životu treba. Rosa moga jutra, moja budućnost, moja sutra. Moje sutra. Moj broj telefona je 062-34-99-35. Moj broj telefona je 062-34-99-35. Pojubac svim devojkama. Pečenje. Gode sa ribari. Čoče šlivovica. Gode sa ribari. Čoče šlivovica. Dobar dan, komšija. Izvolite. Jel sve svež? Jeste. Jeste. Imate buta ovako lepo meso. Dajte mi jedno 200 grama od buta, a da mi lepo isečete. Može. Može ovako druže. Ovaj deo. Ajde može, se. Ajde. Može. Može. 190 grama može. Ajde da dodam. Koliko ti imamo u celom tom bačicu? Ceo. Da. Kilo mi 500 grama. Daj mi to sve, ali lepo da mi sečeš. Može. Gde ti žena? Nemam. Nemam ženu? Nemam. Tražim je. E? Tražim. Opa, gde ja da spomenem? Može. Idem s tobom, a? Ne. Ja tu soli malo. Hoćeš ti... Solio? Jes. A pa dobro, dođi malo, sad da ti pitam nešto. Da ja znam da ne soliš ti to za žabe.
Samo da ruke malo. To ti spremaš klopu za neku drugu devojku, jel? Da. Ja sam Nenad. Nenad. Drago mi je. Drago mi meni. Odakle dolaziš, Ženica? Šta si rekao? Odakle dolaziš? Iz Batajnice. Batajnice. Rekao mi. Jesi ovdje rođen ili? Da, u Lozoviku živim, a ovdje radim. Gde u? U Lozoviku živim. A to je neko selo je pored selo, Velike Plane? Da, gdje imamo 18 km od Velike Plane. Aha, a dobro. A ovdje radi. Dobro. Imam jedan poklon za tebe, da ti dam. Jel? Da. Hajde vidim. Ne. Evo, za divno. Tebe. Hvali. Za mene sve ovo? Da, sve to za tebe. Evo i ovo. Baš je divno, je. I ovo. Obožavam sreće. Evo. I to? I to sve za tebe. Za takvu lepoticu, tako lijep cvijet. Hoćeš da me predržiš samo da imam? Hoće. Jel mogu da otvorim ovo? Možeš slobodno, možeš slobodno. Pogledaj. E sad moja mama da vidi ovu knjigu. Možeš slobodno, pogledaj. A zove se Dnevnik jedne zaljubljene devojke. Da. Ako si ti zaljubljena devojka. E sad ovako, da čitam. Može. Dragoj Editi od Nenada, da se sećaš mene i snimanja Prvodačije. Lozovik, 29.1.2014. I broj telefona, koji neću reći. Ja. Hvala ti. Molim. Ti to zaslužiš. Hvala pa sve. Izvoli. Tri put za sreću. Da. Dobro, hvala. Da bude sreće. Evo sad, ispečemo malo mesa. Nadam se, hoćeš da mi pomogneš? Ajde, hoćemo da je to tvoj posao. Ajde. Evo, stavit ću je ovako. A da te pitam, jel pušiš? Ne. Ne? Ne pušim, ne pušim, ne pijem. E, ja pušim. Ne idem po kafane. Ne idem po kafanama? Idem po kafanama. Znači, lepo. Radim. Znači, tu imam... Kako si devojka ima do sad? To je mlađe, znači, glavno sebe, znači, par godina mlađe sebe, znači. Dobro, su bilo neke duge ili kratke veze? Pa, bilo je, znači, tu je isto 30 godina, je bilo i kratkih po godinu, znači, veze. I ove. Pa dobro. Imao sam i duži kraj. I nisi se opredelio ni za jedno da se oženiš? Pa nisam. Pa što, razlog? To nije baš neki razlog, nije bilo... Kako nema nego razloga? Pa nije bilo nekih velikih razloga, što znam. Jel one nisu htjela ili nisi ti htjela? Dolazilo je do razilaženja mišljenja, znači ja sam htio da se ženim, one su htjela... Pa sa godinu dana ste bili zajedno i kao ono, različite pa, bez... Dobro, dešava se... Pa ona je htjela da još razmisli, da znači kao nije to još treba da razmisli. Brate, njih 300.000 bleju u mene, e. Pa sviđa mi se devojka, znači otvorena je, komunikativna, i na prvi pogled mi se svidjela, znači, kao osoba. Prvo što sam ušla opušteno u mesaru, gde ne sme da se ulazi. Nije mi pitao ništa konkretno u vezi mene, dok se mi njega tu ajkao nešto ispitivala. Komunikacija, znači, otvorena je, mogu sa njom da pričam, znači, otvorena je potpuno za razgovor. I lice mi se svidjela, znači, lepo izgleda, znači, zgodna je. Lepo. Sad sveće me iznadio. Sa crvenim ružama, koje zaista volim. Sveće obožavam. A knjigu će čita moja mama? To je ovdje ću pored Morave da pročitam malo pored Morave, pa poslije imam neko iznenađenje za nju i tako da vidjet ćemo. Ljudi me poznaju, svi. Pa dobro, zato što dolaze kod tebe. Pa, da. Sa svima sam dobar i što kaže i sa potrošačima i... Samo nemojmo negdje da stanemo u nedođe života. Ne, nije. Dobro, nije... Jeste van... A posle mora da ne zboriš. Jeste van naselja, ali nije baš... Kažem zbog kola, da ti ne stanu negdje. Kola parkiram pored puta, znači. Pored puta parkiram kola. Kakve momke voliš, iskrene, poštene ili neke... Pa, najbitnija mi je iskrenost. I ja isto volim. Da je devojka otvorena, da je iskrena, znači... Jeste. Ne volim foliranja, znači ono što imaš da mi kažeš, kaži mi, znači ne pa, volim... Pa makar bilo najcrnje. Da. Jes, tačno tako. Ne volim, znači da se... Bez prevara, bez ičega, mislim, ako je već nešto ozbiljno. Uvijek sam bio iskren prema svima, prema svakoj sam bio sad.
prirodu moda. Vidiš da ja dovodim devojke, znači. Jeste, samo što je ovo, ne dovodiš iz zime sigurno. Ne, samo leti kad je lepo. Pa da, kad je a mene si dovoje ovdje zimi, jel? Pa tako je situacija sad trenutno. Tako je bilo. A mogli smo neko lepše mjesto da izaberemo? Pa mogli smo, ali izabrat ćemo, bit će. A? Biće lepše vreme, bit će lepo vreme, pa ćemo da ti izvedemo opet na neko lepše vreme, mjesto. Da. Biće, samo da li će nas biti? A bit će i nas već. Pa ne znam, jasno, ja se nadam. I šta ti sad moja mac pojela izlazi, priča nešto? Ne. A? Nije. Pa priča, ne mogu ja stalno tebi da poslati. Pa ne. A čekaj, ovaj, šta si mi rekao za tu neku zadnju devojku? Bili su s njom godinu dana? Pa bio sam s njom godinu dana, ali nije htjela znači, za duže, znači za dušu vezu i za brak, znači razmišljala je o braku, ali... Stvari ona tebe nije ne volala? Pa ne znam, ja nju jesam, ali on izgleda meni nije. A te prevarila nekada? Ne. Nije nikad? Nije, nije. Je sigurno to? Pa ja mislim da jesam, ali... Pa dobro. Verovao sam i njoj. Jao bre, stvarno si vi ovo, je. Gde si mi doleo majku, moja Milane? Ovo nije baš nesu, nije... Valjda neće poginuti. Ne, ovo sad će živo. Sviđaš mi se... Kako ste vidio, či da se tebi sviđam? Ne, pa nemam, to je što ti kažem. To ću ti reći večeras. Dobro. Da mi to bude mala tajna. Da, da vas očekat ćemo do večeras. Ti si meni svidjela... Ja, kratko, šta, smo se upoznali sat vremena. Pa dobro, ti si meni svidjela ovako odmah. Otvorena si, otvorena si, pričaš, znači, iskrena si. Ko navijena. Da, iskrena si, to se kod mene sviđa, znači, to volim kod devojaka, znači, koje su iskrene, koje su komunikativne i koje, znači, nemaju nikakvih, znači, laži, ima laži, znači, sve otvoreno. Dobro. To najviše volim. Iskreno s ovoj strane. Da, najiskrenije. Znači moj najiskreniji privutis ću o tebi. Dobro. Ovo se mutavo je. Aj što se mutavo, nego krezao je. Ozbiljno ti kažem, pa ti smeni do sutra. To cijelo selo sastaviš i nema 32 zuba u glavi. I posle kaže, nađi dečka, nađi muža, udaj se. Za koga bre sudaš? Pre toga smo imali 4-5 godina, znači, i to smo se upoznali preko SMS-a, znači, preko TV-a. Znači, ja sam pustio poruku, ona se javila. Pa nije moguće da ne možeš ovaj, da nađeš devojku, da ne kažem, u nekom kafiću, pa restoranu, mogu, znači, ali, diskoteci ili tako nešto. Mogu, znači, mogu, ali... Nego nisi u tom fazonu, više voliš preko SMS-a da ti niko ne vidi. Pa. Šta, kriješ svoju facu ili šta? Ne krijem uopšte, znači, ne krijem ni godine, ni pa, izgled. To sam što sam. A znači više te predloče ovo SMS, pa, poruke? Pa. A voliš je preko Facebooka? Izmi preko Facebooka. Zna, jao. Ti nisi nikako za mene. Jao. Najbolji sin. Nenad je komšija moj. Treba mu devojka. Nije se ženio. Nenad je najbolji momak. Dajte nego mladu, lepu. Kaka bilo? Loši ljudi. Izvoli. Ovo je moje dvorište, kuća gde živim. Ovo je pravo štala. Uh-huh. Šta ti je ovdje? Ovo je ovdje garaža, tu mi kola stoje i drva. Uh-huh. Tu seno gdje mi stoji za krave, za stoku. Dobro. Evo vam iza, imamo džubrivo da putite, pokažem te. Možemo malo da radimo nešto. Ajde, da vidim šta. Da izbacimo, da malo, da izbacimo malo džubrivo.
I šta trebamo da radim s ovim? Malo ćemo da rasturimo đubrač. Šta da radim? Malo da rasturimo đubrač. A baš moram? A? Pa ako hoće. Aj ga, dujem kako. Šta radiš ti? I ja kao sad to. Aj sad ti mogu malo. Dođi jedno. Jo. Da. Hvala. I ovo ti radiš, je li? Da. Sa ovim smrdljivim, je? Pa. Pa viš kako se to smrdi, je? Pa to kad dođem kući pomognem, znači roditeljima, kad dođem s posla. Dobre, mnogo smrdi tu, nećemo to. A nešto drugo. Da, što si da on pedlo vezao nogu? Zato što nije dobar. I se vidi šta sad vezao, je? Pa, preskače preko rabe. Preskače preko ogleda. I šta sad ako nas ovo... Pa, nisam. Pojuri? Pa, neće. Da. Neće? Neće. Znači, tako ćeš i mene da vežeš kad budem preskakala tarabu, neću. Jel? Neću, a? Neću. Nećeš? Neću, verovat ću ti. Pa meni ću staviš okove. Ne, neću, sigurno. Tebi ću verovati. A meni ću da veraš? Da. Dobro. Kao goluba, kao. Evo, vidiš tu kada ti idem. Evo ti koka. Evo ti. Uzmi što se. Uzmi. Čekaj. Jadna. A mogu da nasem kući? Možeš. Mogu? Možeš. Jao divno. Možeš. Bravo! E, bravo sad! Da li ti se sviđam ja? Da li sam se svidao? Svidala si mi se, dobro. Lepa si, znači, sviđa mi se što si iskren, što si komunikativna. To mi se kod tebe, te osobine mi se svidjeli kod tebe. I voleo bih da ostanemo zajedno. Misliš ne da ostanemo zajedno, pa, mislim, da budemo zajedno? Pa mislim da budemo zajedno, da. Da, dobro. Pa dobro, rekla sam ti već u kolima ovaj, da ću ti reći ovaj, šta i kako. E, sad ti neću otkrivati tajnje. Dobro. Momak koji ćuti i devojka koja je više momak nego što je ono što treba da bude. Najbolje mi je da se pokrijemo ovom kofom. Nešto šapra. Čekaj, malo tamo vidi. Kako to? Šta su lepe stvari? Ja kažem priče lepe stvari, ti kažeš lepa koka. Pa, lepe devojke lepe. Pa devojke su lepe, nisu koke, koke nose jaja. Pa, znam. Ti si mnogo dobar dečko, to znaš. Jesu. Ali ova devojka ti je malo divlja. Pa vidi. Nije ona tako pitoma. Pa vidi. Ja kao provodadžija mogu da ti kažem. Da mislim da se ništa tu baš nešto lepo neće desiti. Ali, hoću sad da sam ovde kažeš svim devojkama. Devojke, zovite me, ja sam vaš čovek. Ne lepa koka, nego lepe devojke. Kaži tu. Devojke, zovite me, ja sam vaš čovek. Učinit ću sve za vas. Edita. Molim. Da li ti znaš šta je romantika? Ne. Jel ti hoćeš da tebe neko voli ili nećeš? Naravno da hoće. E pa onda moram da ti iskritikujem. Zašto si se prijavila? Ne daš momcima da budu romantični, da ti osvoje srce. Ako tako nastaviš, nikad niko neće osvojiti tvoje srce. Moraš da se pripitomiš čoveče malo. Ne možeš tako da budeš divlja. Divlja u srcu. Okej, okay, budi ti divlja u srcu, a sad budi mirna tamo u štali i završi šta ješ. Ajde, ajde, ajde. Thank you.
Ajde, priča. Pošto se već bliži već kraj dana, imam neku nešto da ti kažem jednu pesmu za kraj. Dobro. Reći ću ovako. Sunce si moga neba, ono što mi u životu treba. Rosa si moga jutra, moja budućnost, moja sutra. Neka ovaj dan ne ostane samo neostvaren san, već da zajednički koračujemo ka zajedničkoj sreći. Ti se svidjela pesma? Jasno, lepa je. Hvala. Hvala. Poneo sam pa dobra neako treba da ublaže pad. Kada kreneš nikad ne znaš koliko traje let, koliko je dana dosta da upoznaš svet, daljina. Gde ode sad? Zašto me ostaje? Gde je? Devojke, javite mi se, ja sam ostao sam. Pobeže na mlada. I to se dešava. Nego, vi devojke meni niste jasni. Sve tražite romantiku, udvaranje, da vas neko pazi i mazi, a na kraju ipak želite da budete slobodne. Ali tako nikada nećete pronaći pravu ljubav. I vi, momci, malo se uozbiljite. Sve shvatate neozbiljno i nekako olako. I dalje možete da se javite prevodadžiji. A mi se sledeće nedelje vidimo u nekom novom selu i u novoj ljubavnoj avanturi. Daljina, ti mi prašina. Daljina, ti mi prašina.